Šta bi to nas? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Sramo. Dobar dan, predsjedniče. Dobrodošli u grad dobrih domaćina i dobrih lovaca. Samo par trenutaka kasnije, ako može, da vam se obratimo i jednu molbu uputimo. Može. Ovde su i udruženje malih prerađivača i proizvođača voća, više udruženja, pa hoćete da obiđete njihove štandove i koliko? Samo pod višnjom je oko 2000 hektara. Samo pod višnjom. To je otprilike 10% ukupne površine u Srbiji. Računaj šljiva 500 hektara i... I dunje ima oko 300 hektara. Na mnogo. I sve više i više vinograda koji se dižu. I vi mislite da imate bolju višnju nego ona u Toplici? Imamo bolju višnju. Bolju višnju, da. To je dokazano naučno. Bolji procenat suve materije. Naučno dokazano, da. I obrada nam je bolja. Kod njih sve idu u drugu klasu, kod nas u prvu. Veći deo. Dobar dan. Dobar dan, predsjedniče. Dobrodošli. Evo, mi smo dva udruženja udruženi. Imamo Zlatno Slano, udruženje Izvor i Ukus prirode. Imamo radionicu koja nam je opština napravila i udružili smo se, kupili mašine, dobili nešto iz donacije, nešto iz ministarstva, eto, još po nešto nam malo fali, ali... Koliko vas ima, radi. Koliko žene ima? Pa ima nas negde oko 25 u jednoj drugoj, aktivnih da kažem, ima više članova, ali baš aktivnih koji smo na kraju sezone prošle godine, smo se tada opremili, krenuli sa proizvodnjom dunje i jabuke. Ali ovde nema čega nema. Pa imamo od ljutenice, šarene salate, a imamo mi paprike, tu i slatko od jorgovana i od ljubičice. Slatko od jorgovana i ljubičice. Evo, da vidim kako to izgleda. Evo, sad ću te vam pokazati. Evo. Ovo je slatko od ljubičice. Od ljubičice, latice samo. To mislim da sam nekad vidio, latice, ali ovo nisam nikad vidio. A to je od jorgovana. Samo se latice skidaju i... I tu svašta nešto ima. Evo, to je taj sok od dunje koje smo pravili. Mogu ja da kupim ova dva, pa da... Pa da... Evo je slatko od jorgovana. Ne, evo ga i ovde, našao sam ga ja. Da, stavili smo. Našao sam ga ja. Našao sam ja, nego... Ali, Đule, samo kupi ovo. Pa mi smo vam pripremili neka, kao poklon. Zlatko, samo kupite ovo. Hvala. Pa moram dobro, da ćemo onda još jedan paket. Jedan da probate. Da se slikamo s vas. Pa kad bude... Da ja dođem kod vas. Da ja dođem kod vas. Da, idemo. Ajde, može i naš predsjednik. Devojke, gde su? Ajde, devojčice. Da, dođite, devojčice. I naš predsjednik da dođe. Igore, gde su devojčice? Pustite devojčice naprijed da se vide. Ajde, Igore, slikaj telefonom. Da. Slatko od jorgovane i ljubičice. Ja. Moja šta sam se vidio. Boga mi sam dobar papa. Ima još šargarepa. Vidao sam i slatko šargarepa, da. Ima. I to sam vidio, da. Dobro, hvala vam. Imamo mi razne namaze sa stare planine, svašta to. Igore, da ću ti tebi zatim. Ima, samo, samo, samo. Dobar dan, poštovanje, gospodine predsjedniče. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Rakije, vidim, višnja. Ja sam čuo tamo iz ovih medija da ste vi imali neke sitne probleme, ja predlažem da za dezinfekciju probate nešto od ovih naših proizvoda koji su prošli kroz Lulu. A imamo ovu domaću knjaževačku višnju, dunju, krušku. Milane, koja je tebi omiljena? Meni Dunja. Dunja? Dajte. E, to za Milana Dunja, nije za mene. Ne mogu ja, hvala. A kod nas zaista ima Dunja. Jer može od višnje, samo da probate ako niste probali. Samo da znaju svi novinari. Šta god da pitate sad predsjednika Milana Đokića ovde, za bilo koji drugi kraj u Srbiji ili u svetu, ništa ne može da se meri sa Knjaževcem. Jer kad pričate o Dunje rakiji, jedino gde stvarno ima Dunje u rakiji, to je baš ovde u Knjaževcu i nigde drugo. Kad pričate o višnji, ma kakva oblačinska višnja? Ma kakvi? Ma znam bre, sve je kod vas stvarno. I sve drugo samo valja u Knjaževcu. Naš predsjednik je 100% u pravu, da vam kažem. Evo da probate, daj višnju ovu, evo da vidim. Da ste vi nekad pomerišem. Evo pomerišem. Jesam, probao sam. Milane. Dobro, nema parfema. Nema parfema, to je taman posla, to je strogo zabranjeno. A ovi sokovi su bez zrna šećera i samo su cjeđeni, to su sve matični sokovi. Ja sam ovako debeo što volim ovaj šipak, šipurak uz palačinke da jedem. To je paket za vas, premijer. Da, znao sam, hvala vam.
srećan radom želim. E, pa drago mi je da ćemo se videli. Hvala vam. I što češće da nam dolazite kad se predsedite. Hoću, hvala. Hvala mnogo. Nikad nam putevi nisu bili bolji. A još mislimo da radimo, još mislimo da radimo mnogo i hvala što primećujete da se borimo za puteve. A toliko su skupi sada, da znate, toliko para potrebno za puteve sada, da ne verujete. Ali kad sam išao sad Vratarnica, Minićevo, znam koliko je trajalo, znam koliko smo se mučili, pogledajte, sad kao pista, ranije bukvalno fleka do fleke je bila. I sad je... mi stižemo za 20 minuta. Jeste nas vata radar, ali dobro, nema veze, važno da lepo stignemo. Meni je, ja nisam mogao da stignem za 25. A moji su prekoračili... Ja sam domaći, ovdje poznajem krivine. A, dobro. Dobro, dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. Malo lepo vam ovo izgleda. Hvala baš tvoja. Lepo. Hvala tvoja. Hvala tvoja. Hvala tvoja. Hvala tvoja. Hvala tvoja. Gde je Debelica tačno? Ka Zaječaru. A ka Zaječaru. U stvari ispred Minićeva. Ispred Minićeva, da. Okej, okay. Zato što mislim da sam bio jednom jeste, u Debelici. Jeste, dolazili ste kod nas, a trebate kod nas da dođete, hoće, drugim povodom. Hoće, hoće. Na degustaciju nečega. Baš vam lepo ovo izgleda. A, ako želite da probate suvu šljivu možda? Imamo jedan spremljen poklončić za vas, mali za kvašnje. Mogu ovde, nekako, ja ću ovde probam suvu šljivu. Ajde, Milane, i ti da probaš. Naravno. Da podelim ovo. Da, on je ovaj, to je sušara, suše meso na struju. Projekat je bio opštinski, ovaj projekat podrška za budućnost koji je vodio Bane Josipović. Po tom projektu smo mi dobili sušaru. Dosta, da. Mini sušaru. Baš ih sad dajemo mnogo za da, prelaz Jelena, na gazdinstvo. Tu treba vidjeti da mu se dodatno pomogne za one koji su dovoljno bili pametni da ulažu na opštinskom nivou, da i mi izdvojimo deo novca i da to pomognemo. Ako ovakvim ljudima može da se pomogne, onda smo duboko, dubinski i daleko otišli. To je velika stvar. Divno vam je sušara. Hvala. Stvarno hvala, divno. Hvala. Ja sam kad sam išao u Grčku nekada nailazio na suvu jagodu koja je bila iz Srbije. Da li i sad je više nema. E, to ću da kupim. Hvala. Prijatno, sve najbolje. Mnogo uspeha. Ovo je ovdje dehidrirana jagoda. Ja već to... Ovo je već velika firma. Desin. Dobar dan. Desin, za Desin naravno znam, ali još sam nešto zapamtio. Gde sam video Desing? U naučno-tehnološkom parku u Zvezdari. Bravo. Tamo je naš razvojni centar i Desing Taste Center, gde se radi razvoj novih proizvoda. I sve je mirisalo. Tako je. Sve je mirisalo kad sam ušao tamo. Tamo se radi razvoj novih proizvoda, pošto je Desing prvenstveno B2B orijentisana kompanija. Prisutni smo u pekarstvu. Da ljudi znaju, to je business to business. Ne znaju svi što bi... Prisutni smo u pekarskoj industriji, u konditorskoj industriji, prisutni smo u industriji sladoleda. Jedan smo od četiri odobrena dobavljača za McDonald's Srbiju. Super. Odnosno za McDonald's Evropu, izvinjavam se. I lideri smo u regionu u proizvodnji... Imaju dobar sladoled, imaju stvarno dobar sladoled. Imaju. Obično ljudi ne vole, obično ljudi ne vole da pohvale nešto njihovo, pošto nije popularno, ali je sladoled odličan. A prelivi su... Da, odavde iz Desinga, pa da. I pa, u stvari suštine jeste prelivi. Jeste. Što su prelivi najbolji, pa da. Pa stvarno je tako ne zvonja. Kažemački, ja znao sam. Najbolji. Sve će rad vam želim. Hvala vam. Prijatno, hvala vam. Znao sam. Jedivin je deo kompanije Jedivin. Dobar dan, ljudi. Drago mi je da vas imam. Dobar dan. Dobar dan. Nisu se... Još jednom. Još jednom, da. Šta vam najbolje ide? Pa najbolje nam ide Sauvignon, ali bih ja beli ovaj put... Beli ili crveni? Beli. Beli. Ali bih ja ovaj put iskoristio priliku da vas ponudim jedim Cabernet Sauvignon, pošto to ono tek treba da se ovaj... Slušaj, na tržište. Taman još jednu čašu da popijem, ima kažu enoga pijan, mrtav i... Pa to kažu ovi što ne piju. To kažu oni što, to kažu oni što ništa ne znaju i ništa ne razumiju, ali to nije važno. Apsolutno se slažem. A kaži mi ovaj roze Pinot ili ide, kupuju, žene kupuju roze? Pa ovi muškarci. Ovo je ozbiljan roze, ima 13,5% alkohola, urađen vrhunskom metodologijom, tako da nije onaj ženski mirišljavi. Znaš ti, Milane, kako se pravi roze? Znam. Znaš? Od crvenog grožđa tehnologijom za belo vino. A, sve znaš. Nema kožice. Nema tanina. Znaš? Bravo. Molim vas, Milane, sve znaš. Sve znaš. Da probamo neko.
Ne, daj mi bukvalno, bukvalno samo gutljaj bilo. Evo da, da ćemo samo malo. Odasle? Ali bukvalno, nešto samo laganije. Nemoj mi kabernet, ne. Nemoj kabernet. Onda ćemo se uvinjom. Ivane, daj mi se uvinjom. Vrlo malo, samo da... Dovoljno mi, dovoljno, dovoljno. Hvala, samo da... Dobro, livade cveće na nosu. Jeste. Lepo vino. Još malo na punoći na zadnjem nepcu da radite i... Pa to je to. Odlika Sauvignona Belog, da uvijek mu fali malo punoće. Da, sam. Ali trudimo se da rešimo taj problem. Dobro, ali... Srećan sam kad vidim da radite. Se. Srećan sam kad vidim da radite. Srećan radom želim svima. Hvala. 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 Divno vam izgledaju poezir. Hvala. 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 Pošto već niste probali sada, da budete ovaj... Hvala. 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 To mi nosimo u predsjedništvu, onda kad nam dođu gosti, onda mi to ponudimo. Bilo u nekoj od vila, bilo u predsjedništvu, ali uvijek se trudimo da gostima ponudimo srpska vina. E, hvala. I hvala vam na tome. Hvala vam. Hvala. Dajte muškarcu neko, Katarina. Molim vas. Hvala. Hvala. Hvala za divan pogled. Hvala. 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 Najveći proizvođači višnje u Knjaževcu. Uglavnom, mladim. Dobar dan, ljudi. Dobar dan svima. Kako ste, ljudi? Jeste dobro? Već i bolje. Što je, problemi su sa hladnjačama. Ne mogu da otkupim. Sve. Mi ćemo da nađemo način neki da ne obećavam previše, zato što sad imamo problemi sa malinom oko toga, jer je dosta roda prošlogodišnje zadržano i višnje i maline. Kod hladnjačara pa ne mogu da nove kapacitete iskoriste. Ali da vidimo, pokušat ćemo preko poštanske štedionice da mi kao država subvencionišemo kredite i pozajmice hladnjačarima, da bi oni bili u lakšoj situaciji, da bi proizvođačima višnje i maline mogli da izađu u susret. I to ćemo hitno da radimo. Ivice, koliko nam treba vremena da meru donesemo? Pa radimo dve do tri nedelje maksimum. Tako da već dve do tri nedelje biće nešto lakše. E, hvala vam, predsjedniče. Biće nešto lakše. Koja je cena bila prva klasa, oko 60 dinara? 60 je bila prva, 40 druga klasa. U Knjaževcu je to uglavnom 80 do 90% prve klase. Prošle godine je bilo malo lošije nego inače i zato mi odavde se višnja prodaje i kupuju hladnjači iz cele Srbije. A ovo na jugu dole, ovih više desetina hiljada, uglavnom je druga klasa. A mi ovde imamo, osim tog dela na kojem vam zaista je mnogo hvala, jer nam to puno znači da rešimo trenutni akutni problem sa naplatom. Troškovi krenuli, proizvodnja krenula, sve znate. Još nismo naplatili. Ono zbog čega se dešava i niska cena i dugi rokovi je to što mi imamo. Mi smo prošle godine proizveli više od 10 miliona kilograma višnje samo u Knjaževcu. A sama organizacija otkupa, broj otkupljivača, broj prerađivača na području opštine Knjaževac je previše mali, tako da mi dođemo u klasičnu tržišnu zamku više ponude nego tražnje i onda se plus ponekad desi klastersko udruživanje pa obaranje cene sa dodatnim preradnim kapacitetom. Sad nam je to dodatni problem Ukrajina, zato što Ukrajina je posebno za malinu, malo manje za višnju, ali za malinu, jer kao što su cenu pšenice urušavali, sad će da urušavaju i cena malinara, ako se oni pojave sa 1 evro malinom do 1,5 evro. Mi ovde nemamo malinare, gospodine. Ja znam, nego kažem vam, zato što nam u hladnjačama drže i maline i višnje. Zato vam ja govorim, to nam je problem, to je problem višnjarima, nije... Imamo druge delove Srbije gde je problem za malinu. A za višnju sam razumeo. Za višnju sam razumeo. Dugoročno rješenje jeste novi preradni kapacitet. Da li ovo što ministarka kaže, udruživanje? Znate li da dajemo najveće pare svakome ko hoće da uloži u food processing? Dajemo subvencije, ja mislim, 50% za sve. Kogod hoće da uloži u mašinu, hoćete napraviti ovu zgradu i ovde da napravite, pravite džemove, a imate tržište za to, kompote, šta god hoćete, mi vam dajemo na poklon 50% para. Ali kao da ljudi beže od toga, ljudi beže u nešto drugo gde mogu brže i više da zarade i niko neće da ulaže u preradu hrane, preradu voća i povrća, što je za nas od ključnog značaja. Jer hrana će biti
nešto što je najvažnije, hrana i voda u budućnosti. Hrana, verovali ili ne? Hrana već za godinu dana će se osetiti u Evropi, problemi oko hrane. I svuda inflaciju i u Evropi, pa čak i kod nas, koji imamo dovoljno hrane za sebe, više nam je od energenata u ovom trenutku generiše hrana. I hrana je budućnost i sad ne možete ljude da naterate, promenile se navike ljudi. Ljudi hoće da rade nešto drugo, nešto modernije i da zarađuju više. Ali sve što možemo da pomognemo po tom pitanju spremni smo. I ovo sad, tim da pomognemo hladnjačarima u ovom trenutku, neki imaju kolateral hladnjaču, neki imaju problema sa kolateralima, ali ćemo svejedno da prihvatamo. Makar sa kolateralima, robu. Pa da možemo. Zalogu. Tako je. Da možemo da, da možemo da pomognemo. Mada država, kad je kolateral roba, onda znaš i sam kakav je to problem, tako da, ali radit ćemo i to da bismo pomogli. Hvala vam što razumete i vi ste prvi s kojima... Višnjari su inače vredni, tihi, trpeljivi ljudi i nikad se mi ne žalimo, ali sad nekako došlo vreme da kukamo malo, mnogo manje od ovih iz zapadne Srbije malinara. Sad nam nekako došla ozbiljna muka. Ovo kratkoročno jeste muka za koju već vidimo da imate rešenje i hvala vam na tome. Dugoročno bi to bilo neko rešenje. Mi iz opštine inače i dobijamo i dajemo puno podsticaja za preradu na gazdinstvu, za preradu poljoprivrednih proizvoda, ali to je samo da služi kao primjer i dobre prakse za malo. Ovo veliko je to što nam treba i mi nemamo dilemu, ćete vi prepoznati. Nama je potreba neki veliki džervin iz onog perioda i tako. Bravo, bravo, bravo. Znam, nisam to slučajno rekao, kao što nam je u Valjevu potrebna nova Srbijanka. A znaš, kad je to išlo u privatizaciju, sve lopovluk i da nestane i to je to, kao što svi znate. I sada se ubijemo ko siročići. Ali da, to je potrebno neko. Mi smo s Mađarima razgovarali o tome da se vidi, da uložimo u to i njima ponudili dodatne pare, jer oni imaju tih ljudi koji rade taj preradu voća, povrća i hrane uopšte, ali se sa tim učimo. Ali ste u pravu, Knjaževac je idealno mesto za jednu veliku fabriku prerade hrane. Mi smo opština sa najvećom površinom pod višnjom u Srbiji. 2000 hektara. 2000 hektara, što je 10% od ukupne površine u Srbiji. Prošle godine smo proizveli 8% od ukupno proizvedene količine. To je, kao, pola opštine živi u Knjaževcu od toga, da li direktno prihoduje, direktno živi od toga ili dodatno prihoduje u svoje kućne budžete. Svi ovde zavise na neki način od višnje. A problemi su isti kao i kod više desetina hiljada ljudi u Srbiji koji se istim tim poslom bave. Više manje su isti problemi, samo što kod nas je čitav razvoj zasnovan na tome. Svi su na neki način upućeni u to i hvala vama što ste prepoznali. Koliko miliona kilograma ste... Prošle godine smo proizveli više od 10 miliona kilograma višanja. Da. Što će reći Ivice, na nivou od 5,5 miliona evra. 5 miliona evra, pošto je bilo nešto i druge. Tako je, baš tako je. 5 miliona evra. 165 miliona se proizvede u Srbiji. 10 centi subvencije bi nas podiglo, znate kako? Znate kako? 10 centi. I neka povećavaju zasade. Neka povećavaju zasade. Morat ćemo mi da vidimo, da nađemo neko rešenje. Ne može sve da ide i ne može samo da ide da se očekuje od države dodatno, ali nešto ćemo da rešavamo, razumeo sam vas. I zbog vas, i zbog drugih višnjara. Tako je, tako je. Ne može, to je navika kod ljudi. To zvoni sad telefon. Da, došla. Nije proverava ga da je na sad. E, da je žena javio bi se, on vidio da ovako pusti. Pusti to, to je sve. Problem je poslov, žena i vin. Da. Ali da vam kažem, ovo divno izgleda. Ja nisam znao da su ovo džervinovi vinogradi. Da, da. Divno izgleda. Bili. Stvarno divno izgleda. I to je 100 hektara državne zemlje. To malo koliko možemo, to malo koliko možemo, to ćemo da pomognemo i to ćemo hitno da uradimo. Da probamo da to do 15. maja završimo, pa da onda malo lakše dišete za ovu godinu. Hvala vam. Pa da vidimo dalje. Hvala vam. Vidim ime mladih ljudi. Srećan rad vam, momci, želim. Sve najbolje. Hvala ljudi. Živjeli. Sve najbolje vam želim. Takođe. Thank you.
Da, urođen čak u opštini Knjaževac, poklonimo bebi krevetac. Tako da, eto, pokušamo malo stići na kalteta. Ne, oni to potvrđuju. To mi doniramo. A mi, znači, pronatalitetno dajemo 4000 evra svakoj nezaposlenoj majci trećeg deteta, evo, već godinama unazad, u 24 rata. Plus sve naše. Plus sve vaše, sva državna davanja. Zato nešto malo i veci imaš. Pa, nažalost, ostarela opština, 49 godina, prosek starosti. I više od proseka Srbije. I više od proseka Srbije. Kad bi bilo neki mogućnost da se privuku mladi ljudi, svi oni bilo bolje i opština. Ispričao sam sliku. Tri dečaka, Anđela, mala negde iz Podrinja. I volali su ljudi tu sliku, ne znam, 6000, 5-6000 lajkova i tako dalje. Okrećem sliku kućeta, 10000. Šta reći? To smo mi. Zato će mora mentalitet se mi na kočnom ostaviti. Samo što ljudi danas u potrošačkom društvu kažu šta mene briga, šta će posle mene. Tako da, stolovi su mnogo lepi. Krasni, znači, zvuk je srpski, stižu ovo su kreve. Odakle iz Republike Srpske? Pa uglavnom Zvornik, stiže iz Teslića. I nešto smo radili u Banja Luca, ovo su kreveti koje ovde baš proizvodimo i u suštini u budućnosti mi ćemo gledati se profilišemo kao fabrika kreveta, da kažem, od bebi, deči, znači, do kraših kreveta. Najbolje. Pa najbolje idu i mi mislimo da ćemo najveći optimizaciju postići produktivnost. Kad se specijalizujete? Upravo. I tu imamo kvalitet na nivou švajcarskih velikih, da kažem, prodavaca, a daleko se najbolje sa cijelovica. Predsjedniče, ja bih iskoristio priliku, što ja znam da svi znamo da volite da čitate, ali posle čitanja, ako ste u mogućnosti da se odmorite malo uz našu Dunju. Divan je poklon. Organsku, da kažem. Unutra je rakija, da znate, nije knjiga. Hvala mnogo. A Dunja ovde ima, hvala Bogu. Hvala. Što bi rekao Milan, ovde kod nas je Dunja od Dunje. Pošto je htio da kaže da valjda drugdje nije Dunja od Dunja. Nikola, se sprema za posao, znaš sve u fabrici Vesu. Sprema se. Ti, Stefane, samo na košarku misliš. Sreća. Papuča glavu čuva, pa svaki put. Ja sam učio da čizma glavu čuva, dobro i za papuča. Pa generalno, nadam se da nećemo doći do tih čizmi. Da. Sve radimo baš tako. Hvala. Ovo je od žena, naši... Hvala mnogo, pozdravite ih i zahvalite. Zdravim. Hvala mnogo. I ovo što smo videli, ovo je samo deo. 5 hektara je kompleks. Ovo malo ću dajte da pomognemo, a sve ostalo vam beskreno hvala. Hvala vam, pomogli ste mnogo što ste došli. Ja ću sad ovim drugim pitanjima da muče, tako da sve najbolje želim. Želim puno sreće. Hvala i porodici. I uspeha, naravno. Hvala mnogo, sve najbolje. Hvala vam. Prijatno doviđenje, hvala vam. Hvala mnogo. Ima li prijatno doviđenje? Danas čini mi se kao osnovni zaključak ono svega što smo videli u Soko Banji, Boljevačkoj opštini kroz razvoj novih turističkih kapaciteta i kompleksa i ovde u Knjaževcu pre nego što odem u deo Nišavskog okruga, odnosno u Svrljig. Nešto što je strašno važno, to je podsticanje privatne inicijative preduzetničkog rada i želja ljudi da doprinose svom napretku svojih porodica, a time naravno, kada tako uspešno rade, poput ove kompanije, ovde mobi privatne kompanije, onda oni rade mnogo za Srbiju, jer ovde 100 radnika ima platu, ali se plaćaju porezi, doprinosi državi Srbiji, to je za nas ogromna stvar i to je nešto na čemu moramo dodatno da radimo. Ove godine, i zbog Ukrajine, ali i drugih stvari, biće problema i sa cenom maline i višnje. Ovde je za ljude sa višnjom problem, odnosno ne zbog cene, već zbog količine koje mogu da otkupe hladnjačari, zbog onoga što je ostalo u hladnjačama od prošle godine, tako da gledat ćemo da nađemo rešenje preko
Poštanske štedionice da pomognemo, da ni na koji način ne ugrozimo poslovanje Poštanske štedionice, koja je dobra banka. I ono što je za mene veoma važno, to je da moramo da guramo, evo sad izvanično da kažem, mislim da je flash procena za prvi kvartal plus 0,7, što je bolje, jer smo se mi plašili da će da bude minus 0,1, minus 0,2, čak i do minus 0,5, jer nam je prvi kvartal prošle godine bio odličan, tako da je bila visoka baza, a posle toga nam je sve išlo lošije, tako da ćemo mnogo da nadoknađujemo i da napredujemo u drugom, trećem i četvrtom kvartalu. To nas vodi do one stope rasta koju predviđaju i MMF i Svetska banka, a mi se nadamo da ide i preko toga, to je 2,5%, što bi nam omogućilo značajno uvećanje plata i penzija, što bi nam omogućilo značajno smanjivanje razlike u odnosu na najrazvijenije evropske zemlje. U međuvremenu želim da kažem da smo mi kontaktirali Mojsilović i komandanta KFOR-a, Petković Lajčaka, da smo zamolili da ovi ljudi iz Prištine koji svakoga dana proizvode probleme, kao da imaju fabriku za proizvodnju problema, da se zaustave sa tim, da stanu sa tim i da ne pokušavaju da pravi incidente na severu Kosova, pre svega u Kosovskoj Mitrovici. Izvolite ako imate neko pitanje. Predsedniče, dobar dan, Nikolina Berga, televizija Pink. Prvo pitanje, neki su vam juče poželeli smrt moleći Boga da im se ta želja ispuni, sa druge strane poslanica DS-a Tatjana Manojlović rekla je da vam želi dug život kako biste odgovarali za sva nedela, pa šta je razlog takvoj mržnji? Drugo pitanje, počeli su pritisci oko ulaska u NATO, oko promene spoljne politike i napuštanje Srpske napredne stranke. Da li ste očekivali tako brzu reakciju? I treće pitanje, ako može, reakcija na zahtev Aljbina Kurtija da se zapravo oslobodi prolaz preko mosta na Ibru između južne i severne Kosovske Mitrovice, kakve to sve rizike može da izazove i da li na taj način uvlači Srbiju u rat? Hvala. Na ovo poslednje pitanje čini mi se da sam odgovorio Nikolina u svom prvom obraćanju u Soko Banji, ali nije problem da ponovim. Mislim da je svima jasno da bi to dovelo do nedvosmislenog, brzog i sa strašnim posledicama sukoba na severu Kosova i Metohije i ne razumem zašto to čovek radi, zašto to želi. Ako je jedini smisao da nas uvuče u neki sukob i rat, ja ne razumem. Zar nemaš, čoveče, neke druge snove? Zar nemaš neke druge snove da ljudi ti žive bolje, da imaju veću platu od 450 evra prosečnu kolika ti je u albanskim sredinama na Kosovu? Dakle, daj bavi se nečim drugim. Poseti Orahovac, Suvu reku ili bilo šta, pa vidi, uradi za te vinare nešto, napravi negde nešto. Nemoj da samo se baviš izazivanjem i proizvodnjom problema, ali čudno je to, vrlo čudno, posebno sad pred drugi, zašto neko insistira da se tako nešto radi, ali tome su služili ovi izbori za koje su mnogi rekli da su legalni i legitimni, sa 3% izašlih, odnosno realno sa 1,5% izašlih, jer ovi uopšte ne žive u Severnoj Mitrovici, žive u Južnoj Mitrovici, pa samo pređu da glasaju kad im je potrebno u Severnu Mitrovicu. Što se tiče tih zahteva za promenu politike i stranke koju vodim, Srpske napredne stranke, pa nama sledi skupština 27. maja. To je idealno mesto na kojem se pre svega definiše politika. Ljudi uvek govore o tome ko će da vodi, ko neće da vodi, ko je nezadovoljan svojom pozicijom i tako dalje. Mnogo je važnije kakvu politiku imate. Kod nas mnogi zaboravljaju da je politika suština. Šta je to što ćete da radite? Kako ćete se ponašati? Da mi nismo sproveli najteže mere fiskalne konsolidacije 2014. ova zemlja bi propala umeđu vremenu. Bukvalno nestala sa karte. U svakom, ekonomskom, političkom, vojnom, svakom smislu. Ali je stvar rukovodstva, ja ću da vas podsjetim na jedan primer koji sam mnogo puta koristio, to je Libija i danas ima, nama prijateljska, dobra zemlja, i danas ima 5 puta više nafte nego što imaju Ujedinjeni Emirati. 5 puta više rezervi nafte. Samo pogledajte razliku u životnom standardu. Na kraju, sve dođe do državnog rukovodstva. I sve vam zavisi od toga kakvo državno rukovodstvo birate. Što se tiče vašeg prvog pitanja, ja ne razumem te ljude koji toliko mrze. Sve biste se iznenadili, pošto taj čovek koji inače takve poruke šalje, ne živi uopšte u Srbiji.
već svakojake gadosti šalje iz neke druge i ne tako i ne zemlje koja nam je tako blizu, ali ima mnogo takvih. A što se političkih protivnika tiče koji kažu da žele da odgovaram za svoja nedela, pa ja sam tu da odgovaram, naravno. A koje nedelo? Zbog toga što su nam uništili i Tinu, i Džervin, i Ledu. Pa se mi danas te hvalimo posle ne znam koliko, 15 godina ili 20, da smo uspeli da nađemo investitore koji će oronula mesta da naprave dobrim i pogodnim da neki ljudi tu ponovo rade. Zbog toga što smo imali fleku do fleke i krpu na zakrpu na ovom putu Minićeva vratarnica Zaječara, sad ste videli put kao pista. I to je sve nedavno urađeno. Zbog toga što ćemo da obnovimo i dom zdravlja, zbog toga što radimo na Staroj planini i uložit ćemo 12 novih miliona evra. Zbog toga što ste prošli kroz Zaječar, oni koji ste prošli, pa nam stadion izgleda kao Allianz Arena. Izgleda bukvalno kao, ne znam kako bih to nazvao. Je li tako, sine? Videli ste sad? Na nadrealno izgleda. Ne. Kao svemirski brod izgleda. Bukvalno. To je Srbija danas. Nikada niko nije verovao. Gledali ste me ko budalu kad sam otvarao radove na tom stadionu. A nikad to neće da bude priča Vučić gluposti. Je li tako bilo? Vi ste bili. Tako bilo. Niko nije verovao. Gotov stadion, za mesec dva ga otvaram. Ponos ne istoka Srbije, cele Srbije. To su stvari. Za to, pa, nema problema, odgovarat ću za sve to. Za sve to što smo uradili, izgradili, za sve to što oni nikada nisu ni pomislili da grade i izgrade. Za svaku bolnicu, za svaki dom zdravlja, za svaku obnovljenu školu, za svaki put, za svaku prugu. Za sve sam uvek spreman da odgovaram. To je valjda na najodgovornijem sam mesto. Ko će drugi da odgovara nego ja? Pa i za Beograd na vodi, za sve drugo sam ja spreman da odgovaram. Jel se sećate kako je to izgledalo, Nikolina? Pogledajte danas kako izgleda. Ali dok sam ja ovde u Knjaževcu, sad oni sede u kafićima i restoranima i uživaju tamo kuda su oni to izgradili, a ne da su to sprečavali po svaku cenu da bude izrađeno. Tako da, nemam ja problem sa tima. Što se tiče priča o mom zdravstvenom stanju, kada budem smatrao da je nešto potrebno i kada bude važno, stići će obaveštenje iz mog kabineta o tome. Tako da, ja nisam neko ko je sad u cvetu mladosti, pa sad da skačem ovde do neba ili da sa Stefanom igram košarku, ne mogu. Ali sad baš da sam za Ilovaču od sutra ujutru nisam, tako da ne razumem te ljude. Posebno ne razumem one koji se raduju svemu. Šta da im radim? Valjda ima takvih ljudi. Sećate se vi kad je Milošević umro, neki bi rekli ubijen, da su neki pravili žurku sa balonima. I vi znate da taj čovjek nije normalan koji u tome učestvuje. Kao i neki koji su pravili žurku sa balonima kad je Đinđić ubijen. Vi znate da nešto s tim ljudima nije u redu. Znači, elementarni je red da pokažeš poštovanje prema nekome ko je mrtava. Ne da se raduješ nečiji smrti. Nešto s tobom nije u redu. Ne, nisi sasvim svoj. Nisi u vinklu, nisi čist. Ja tu da pomognem ne mogu. To je za čike u belom, a čikama u belom ćemo da povećamo plate vanredno pre kraja godine, tako da je to važna vez, dakle, za lekare i medicinske tehničare. Izvolite, sledeće pitanje. Predsjedniče, dobar dan. Katarina Golubović, Televizija Nova. Ja ću vas vratiti na lokal. Najprije imam pitanje vezano za Knjaževac. Ne znam da li ste upoznati da je račun zdravstvenog centra u Knjaževcu u blokadi od 2011. godine. Blokada je išla i do 240 miliona dinara, sad je negde oko 117. Kako to komentarišete? Najavili ste da će biti neke rekonstrukcije, ali imate saznanja da li ima određenih problema? To je moje prvo pitanje. A drugo pitanje vezano je za Zaječar po nekoliko osnova. Pomenuli ste u stvari fudbalski stadion, ili ima problema s obzirom da radovi kasne, da je stadion trebalo da bude otvoren decembra. Drugo pitanje je vezano za fabriku Aptiv koju ste najavili 2021. za 2500 radnika. Ona takođe ne postoji kao ni industrijska zona u Zaječaru. Možda ima nekih investicija koje su trenutno u najavi. I treće pitanje isto vezano za Zaječar jeste zašto hala u Kotlujevcu u kojoj ste igrali košarku sa decom u okviru osnovne škole Hajduk Veljko nema upotrebnu dozvolu i deca ne mogu tu da pohađaju fizičko. Hvala. Da li vi mene pitate zašto nema upotrebnu dozvolu hala? A jeste li realni? Da ja znam za svaku halu i svaku salu da li ima upotrebnu dozvolu. Molim vas, pozabavite se. Odgovorit ću vam u Beogradu. Mnogo je za jednog predsednika da zna za svaku salu da li ima upotrebnu dozvolu ili ne. Ali meni je Kotlujevac važan, taj deo Zaječara mi je strašno važan i to ćemo da proverimo koliko odmah i već sutra, ukoliko budu vaši novinari, neka me pitaju na otvaranju autoputa, dakle, ja ću im odgovoriti na to. Što se tiče stadiona,
Ja mislim da kasne 2 ili 3 meseca, kažu zbog kiše i zbog ne znam kojih materijala koji su im nedostajali, ali to je toliko malo kašnjenje da ne mogu da im zamerim. Izgradili su najlepši stadion u Srbiji. Ali sada imaju nešto drugo. Zašto se kasni na svim stadionima po mesec ili dva dodatno? To je zbog te trave, jer hoćemo da igramo utakmice odmah. To je neka hibridna trava koja morate da čekate 2 meseca, sad ubijte me nešto, nešto je to. Polu veštačka, polu prirodna trava. Šta? 3 neka košenja moraju da budu, pa to povezano sa tim instrumentima ispod trave, mora da prođe sve u UEFA-ine standarde, dakle, završen je stadion, završi se sve, ali onda morate to da sačekate. Tako da, ali ja samo, da probam da vam iz jednog drugog ugla odgovorim, razumevajući dobru nameru u vašim pitanjima. Dakle, vidite, mi se ne pitamo, čekajte ljudi, to je platila cela Srbija, ne samo ljudi koji žive u Zaječaru. I sad, ne pitamo se, čekajte, pa mi to nismo imali. A je li to Vučić išao pa nam rušio neki velelepni stadion, pa nam sagradio neko đubre od stadiona, ili je stvarno izgrađen svemirski brod? A onda vam najveći problem bude taj zato što nešto kasni 2 ili 3 meseca. Zapitate li se ponekad i vi, imali malo tu preterane brige, da ne kažem pomalo malicioznosti? Nije fair. Nije fair prema onima koji rade i grade. Da li na svakom putu i autoputu imamo kašnje? Imamo. Uvek, gotovo uvek. A da li je bolje da ih radimo? Pa bolje. Ja znam da sam kriv ljudima sad kad je bio praznik, svi su čekali poslednji trenutak da se vrate u Beograd. Bio sam kriv i onima na Milošu Velikom zbog velike gužvi, bio sam kriv i ovima na glavnom autoputu Niš-Beograd. Čovjek zaspo tamo kod Velike Plane gde se išlo 3 na sat, zaspo u kamionu, sat vremena čekaju, svi psuju meni majku. Što sam ja kriv, što sam valjda izgradio autoputeve, ne znam. Nisam razumeo. Ali vam to tako ide. Ili kažu, pa što sad radite? Pa kada radimo? Kada popravljamo rupe? Želite da automobilom na 140 ili 150 naletite na rupu i da poginete svi? Šta je smisao, ljudi? Ajde, razmislite, ponekad vas pitam, samo da razmislite šta je smisao i šta je to što očekujete od svog predsednika? Da izdajem upotrebnu dozvolu za salu, za fizičku. Nema baš mnogo smisla, ne ljutite se. Ali dobro. I što se tiče Aptiva, toliko smo energije uložili, toliko smo se trudili i boreli i sve im dali. Ali tu milion problema ima. To kao da smo mi sad njih oterali odande ili ne znam šta. Da, trudimo se da nađemo, Zaječar nam je najvažnije da navedemo i da dovedemo velikog investitora. Aptiv nam je zaposlio i u Leskovcu i u Novom Sadu ogroman broj ljudi. I kako mi da im sad ne verujemo da neće to da se desi? Gde je tu naša krivica? Pa radite svaki dan 100 stvari, pa naravno da će da ispadne problem bar u 10, da ne kažem 15 ili 20 stvari. A gde je naša krivica u tome? Eto, srećni smo što negde nešto nije uspelo. Ja sam tužan i borit ću se da u Zaječar dovedem i dovešću u Zaječar velikog investitora. Ali to je pitanje borbe na dnevnom nivou. A ne da li negde nekome nešto možete da zamerite. Možete mi zamerite šta hoćete, što sija sunce sad, a što ste i Vučiću stavu ladovinu. Sve može. Tako da, samo vas molim da onako kako očekujete da prema vama, u vašem poslu kada ga radite, neko bude fair. Probajte da i vi budete jednako fair prema drugim ljudima koji svoj posao se trude da na najbolji način obave i uz mnogo truda, rada i energije. Izvolite. Pa da privodimo kraj, izvolite. Ogin Medić, televizija Happy. Dobar dan, predsjedniče, i od mene. Nisam vas čuo, nisam sine čuo ništa. Ogin Medić, televizija Happy. Dobar dan i od mene. Predsjedniče, ja bih se, ne zamerite, vratio na temu Kosova i Metohije. Predsjednica takozvanog Kosova, Vljosa Osmani, trenutno boravi u poseti, zvaničnoj poseti Severne Makedonije. Ona je tamo izjavila da je sledeći korak Prištine da se učlane u NATO kao i Evropsku uniju i da je ona gotovo sigurna da će se to i dogoditi, a početkom ove sednice dobila je i vetar u leđa od Saveta Evrope. Kako komentarišete tu njenu izjavu, ali postupak Saveta Evrope? Hvala. Da ne bih pričao sat vremena, probaću da to u najkraćem. U NATO oni mogu da budu primljeni, ali ne lako, zato što postoje
četiri zemlje nepriznavači, čak i ako jednu zemlju nagovore da bude priznavač, da postane, vrlo, vrlo snažan otpor će postojati svakako kod Španije, ali i kod nekih zemalja priznavača, poput naših prijatelja, braće i sestare iz Mađarske. E sad, ali to ništa ne zavisi od nas, naravno. Niti smo mi u NATO-u, niti želimo da idemo. Izvinjavam se, nisam odgovorio na to pitanje ni Nikolini na početku. Dakle, Srbija neće u NATO, Srbija neće u druge vojne blokove. Nije problem. Smenite kompletno rukovodstvo SNS-a i izaberite neko novo rukovodstvo koje hoće u NATO i tad ni ja neću biti deo tog tima. Ja smatram da je politika Srbije ispravna da bude vojno neutralna. Za takvu politiku se zalažem kao predsednik Republike i to ću nastaviti da činim. To ću nastaviti da činim kao vrhovni komandant još ove 4 godine. Tako da preko mojih leđa nećete moći da napravite Srbiju kao člana bilo kojeg vojnog pakta, bilo kojeg vojnog bloka u naredne 4 godine. To je sigurno. E sad, što se tiče njihovih želja, aspiracija, preveliku nervozu pokazuju. Žurim se. Da vi 2 dana posle sramnih izbora na severu Kosova donosite ovakve odluke koje vas uvode u sukobe. Vi sebi morate postaviti pitanja što vam se toliko žuri? A što ste toliko nervozni? Negde im se žuri. Izgleda nisu baš sasvim sigurni kako će to da izgleda u Ukrajini, pa da požure što je moguće pre, a i naravno da se na Srbiju na taj način izvrši dodatni pritisak, ne bi li Srbija bila kriva za sve, ne bi li on mogao da glumi Zelenskog i tako dalje. Naše je da probamo da stišavamo strasti, da razgovaramo sa KFOR-om kao što razgovaramo sa Lajčekom, sa svima njima i da probamo da zaustavimo nemir, ali čovjek svakoga dana bukvalno proizvodi događaje koji treba da izazovu haos. Meni ne može da padne na pamet šta je to što on sutra može da uradi, ali verujte mi da on ima već 3 ideje nove kako će da zagorča život Srbima i kako da ih protere. Pošto im je to jedina politika, drugu politiku oni nemaju. Samo se pitam kada će to ovi ljudi sa zapada da vide, ako uopšte budu hteli da vide. Tako da, što se tiče Saveta Evrope, to je jedna posebna sramota. To nikada u istoriji se tako nešto nije desilo. Ali dobro. Znate, tačno je da Bog silu ne voli, ali oni polaze od drugog principa da sila Boga ne moli, misle da mogu sve. Dočekat ćemo trenutak kada će se uspostaviti nešto drugačiji odnosi snaga u smislu većeg poštovanja međunarodnog javnog prava nego što je danas slučaj. Da li će to dočekati moja generacija ili tek vaša, o tom potom. Dobro ljudi, hvala. Jel nema više pitanja? Ajde, poslednje pitanje. Dobar dan, Bela Mi televizija, Dalibor lepo Lukić. Lepo da ste baš sa Bela Mija. Prvo pitanje, očekujemo u ovoj godini jednog stranog većeg investitora u Nišu i regionu, da nam kažete nešto više o tome. Drugo veze, da nam upravo pomenuli ste probleme voćara, najveći problem je plasman. Voćari negde kažu da je problem plasmana upravo i zbog uvoza. Kako država to može da reguliše? Treće, vezano za ukrajinske žitarice, su uzdrmale celu Evropu. Kakva je situacija kod nas? Da li su ugroženi domaći proizvođači? Pa, što se trećeg vašeg pitanja tiče, naravno su ugroženi. Zato što svi deluju na jedinstvenom i evropskom i euroazijskom tržištu. To nije pitanje. Pogledajte šta u vašem pitanju kažete, a možemo li mi da ne uvozimo voće i povrće? Pa čekajte, je li to znači da i nama zabrane izvoz? To znači da sve druge vlade mogu tako da se ponašaju. A mi smo potpisali neke sporazume gde jesmo na jedinstvenom tržištu, gde ne sme da bude zatvorenog tržišta. A šta mislite da nama kažu nećemo srpsku malinu u Nemačkoj, kad imamo iz Poljske? Šta mislite da to Nemačka donese takvu meru? Ili Poljska traži od Nemačke na nivou Evropske unije takvu meru donese? Mi neverovatno kako uspevamo da uvek gledamo samo šta je ono što nama u jednom trenutku odgovara, ali istog sekunda se ne pitamo šta ćemo ako oni nama to urade. Ima mnogo problema, naravno. Maline imale izvanrednu cenu nekoliko godina, sve je išlo odlično i znalo se da će doći godine ili dve kada to neće biti tako. Imaju velike zalihe, zato sad to pokušavamo da rešimo sa ovim o čemu sam već govorio, kao i za višnjare ovde.
da pomognemo na svaki mogući način, ali su naravno nama tu i dobrim delom vezane ruke, ali sve što možemo da uradimo, to su stvari koje radimo. Što se Niša tiče, pogledajte, pre samo 10 godina, pošto ljudi, mi danas imamo svi jednu vrstu, uopšte ne mislim na vas, vi ste jedna divna osoba i sa jedne gledane televizije dolazite, mislim na sebe, mislim na sve druge ljude koje poznajem. Dakle, to je da uvek, što je ponekad dobro, ta džangrizavost i to da tera nas da idemo napred, tera nas da idemo brže napred. Međutim, ajde se podsjetimo šta je bilo u Nišu pre 10 godina. Koliko fabrika je bilo? Koliko je fabrika radilo tada? Sve je bilo uništeno. Bukvalno sve, od prve do poslednje fabrike, sve uništeno. Ostalo nešto malo od Benetona. I da ne pričam Filipa Morisa, dakle, i ništa više. I bukvalno ništa više. Sve fabrike uništene i razorene. Lično sam doveo u Niš, mislim, 8 fabrika. Lično. Angažujući se sa svojim timom u privlačenju investicija za Niš. Šta je Niš imao od autoputeva malo dalje? Mogli ste dođete do Grdelice, do Grabovice dole, ni metar dalje autoputem. Sad, dokle hoćete, do granice sa Severnom Makedonijom. Da dođete do Proseka i Sićeva, pa mučenje. Koliko smo imali samo saobraćajnih udesa i stradalih ljudi u Sićevačkoj klisuri. Sad imate najmoderniji autoput do bugarske granice. Mi sada gradimo brzu prugu Beograd-Niš, gde će Beograd-Niš, centar da bude sati 45. Sve što ekonomski budemo brže rasli, autoput će nam biti puniji, bit će nam potrebno 2,5 sata i 3 sata da se dođe od Beograda do Niša. A vozom ćemo da stižemo za sati 40 za samo 4 ili 5 godina. Pa to su nemoguće stvari za Niš. Pa od Niša sad idemo preko Merošine, gradimo brzo saobraćajnicu prema Prokuplju, Kuršumliji, Prištini, Gračanici, čemu god hoćete. Na svaku stranu od Niša ide autoput novi. O aerodromu da ne govorim. I tornju i kompletnoj rekonstrukciji i svega drugog. O kliničkom centru u Nišu da ne govorim. Potpuno novo izrađeno. Dakle, samo hoću da vam kažem do toga da sad ćemo da radimo porodilište. Naravno, uvek radimo i Ana i ja znamo o čemu pričamo, samo se čim budemo mogli, mi ćemo da govorimo javno i o novom investitoru. Pa o izmeštanju, naravno, i železničke pruge koja je pravila toliko problema kroz sam centar Niša i tako dalje. O naučno-tehnološkom parku koji je možda uz Beogradski najuspešniji u Srbiji, koji smo takođe izgradili. Ne mogu da nabrojim šta smo sve u Nišu napravili. Ali naravno, ja znam, dobra vest nije vest. Vest je samo loša vest. Što bi rekao pokojni Dragan Nikolić, nije vest kad pas ujede čoveka, već kad čovek ujede psa. Tako da samo se to traži i to je to. Dobro, hvala vam na pažnji, hvala Jovice na gostoprimstvu ovde u Mobiju, hvala Milane na svemu, hvala vašoj porodici, želim vam dobro zdravlje, da Nikola i Nađa naslede fabriku Stefan, da mu kličem u nekoj od dvorana u areni ili negde, da bude najuspešniji košarkaš. Hvala mnogo još jedan put i srećan rad vam želim. Živela Srbija, hvala.